A-box svima, ja sam Anđa. Odlučila sam snimiti video, on je moj sin koji me vozi gradom. Odlučila sam snimiti video u autu zato kaj smo stalno... Mislim, zapeli smo nekoliko gužbi i tu je lijepo. Možeš voziti malo da mi ne pleše kamera onak sporije? Da, danas sam imala, snimala sam prvi video za svoju školicu, tema je zahvalnost. Stvarno ne mogu pričati o toj zahvalnosti više nego što pričam. I zapravo, na čemu možemo biti zahvalni? Danas sam bila fakat ko demon sam se ponašala kad sam mi prekinula snimanje. Oprosti, molim te, na tome. Fakat. Preuzela me takva nervoza, takva trema. Kao da nikad nisam snimala video, a mislim da je ovo 180. video. Za 2 dana i pol će biti točno polovica od mojih 365. Dakle, već 6 mjeseci ovo radim. Ali, to su ti trenuci kada upadneš u stari mod funkcioniranja. Živčana sam bila ko pas, derala sam se na svoje dijete. Prosti kad sam bila takva, fakat kašti, posle sam, mislim, cijeli dan se ispričavam. Kao da te preuzmu program, autopilot. Šta je autopilot nego bit nesvjestan o... Nesvjesna. Da, prije, kad bi bila nervozna, uhvatila bi me panika. Ali ja više nisam to. I ne želim više tako funkcionirati. Kad sam vratila kormilo noc, dakle, nad samom sobom, kad sam vratila, neću biti takva, naravno, bilo me sram, ispričavala sam mu se i moj dan je postao jednostavno lijep i predivan. Zato kad je, zahvalnost, opet se vraćam u to. Najbolje mogući alat, Ne znam da li je to alat, ali za dizanje raspoloženja sama zahvalnost. Onda sam skužila, kako se mogu derat na dijete, pa mogu biti sretna da imam dijete koje je sa mnom, koje je ovdje kod mene. Hvala Bogu da imam nekog ko će mi upadat i smetat moju svakodnevicu. Hvala Bogu, tu smo u gužbi, ali sjedimo u autu, na toplom smo, ne pada kiša, predivno, imam psića. Da, isto mi nije išlo danas u planove da ju izvedem van, da joj dam jesti, još uvijek ti nisam dala jesti, pusika. Ali, kad to nije predivan razlog za zahvalnost, imam nekome dati jest, imam svoju trenericu malu, zahvaljujući kojoj se svaki dan spuštam sa 3. kata, pusika, hvala ti. Ja sam mi dao za jest, taj dan ne brinj se. Evo! Hvala ti, Kašpi. Sviđa mi se kaj je cesta
ovdje je prazna. Sviđa mi se kad ne pada kiša pa možemo imati otvoren krov. Sviđa mi se kad imaš autić koji niš ne troši. Sviđa mi se šta voliš vozit. Sviđa mi se što lijepo voziš. Mislim, ja kažem sviđa mi se umjesto zahvalna sam, zato kad je teže izgovoriti zahvalna sama, ali u principu je meni ista energija, pa mi je dovoljno reći sviđa mi se. I da, probajte sa tim. 5 stvari koje vam se sviđaju. Jednostavno ćete, tako sam ja premrežila svoj mozak, naravno da još uvijek imam dane kada jednostavno padnem u stari mod funkcioniranja, ali okej. Okay. Taj demon je u mom životu 3 minute i onda se saberem i onda pogledam, fuj, Anđa, nemoj se tako ponašati. Da, zahvalnost, to sam već pričala, se trenira. Imala sam video i o sviđa mi se, sviđa mi se, sviđa mi se. To je fakat divan alat kako se možeš vratiti u prekrasno, prekrasno stanje. I to vrlo brzo. Ali, ono, nemojte odustajati od sebe. Treba će vam, ne znam, 5, 10, 2 mjeseca, 3 godine. Meni je trebalo nekoliko godina. Ali, danas sam zahvalna osoba. Ovakve epizode mi se dese sve rijeđe i rijeđe i rijeđe. To je to. Sviđa mi se. Zahvalna sam. I oprosti fakat puno znači. Tako da, baš mi sorry. Još jedno. To je moj video za danas. Došli smo. Bok. Bok.